Stigli smo u Pirot. Šta ste vi u Pirotu? Kratko ćemo o tome, jer ima još nekih detalja o kojima ću da govorim, a koji drugi ne smiju da govore. Kad ste došli u Pirot, poslije svih tih saznanja tamo, ne daj Bože da se sad dogode ovde neki slučajevi. Da li su dr. Milan Živić, dr. Mama Bojkić, Milan Elenkov, ne znam drugi, spremni, jer smo sad sigurniji u vas da ćete nas odbraniti ili ne, ali u pirotskim uslovima. Šta je tu okej, šta nije okej? Dr. Milan Elenkov mi je poslao sliku jednog aparata, nečega, onako ima dole stalke neke, visoko, koje, kaže, obavezno treba, ne samo zbog toga i zbog drugih bolesti, da se ima. I ja razmišljam da pokrenem akciju, neka se otvore ovaj veliki, da to kupimo. Dakle, ajmo, došli ste u Pirot i jeste se osvrtali oko sebe, čega ima, čega nema, ili vas neko pitao nešto? Ajmo otvoreno malo o tome, ne da bi se mi zabrinuli, već da poštaknemo ljude. Dakle, vi ste, vaše znanje je podignuto. Razumete šta hoću? Sigurno da smo mi dobili na kvalitetu što se tiče zbrinjavanja ne samo COVID pacijenata, nego i slične patologije. Znači, ovakav jedan trening ne može drugčije da da rezultat. Kako lepo zvuči trening. Ali doktor Lemkov je rekao horor. Pa dobro, mislim, dobro, i horor je trening. Znači, pogledajte specijalne jedinice kakve treninge imaju. Mogu da budu pod hororima, tako da tako je. Tu kvalitet sigurno proizilazi kao rezultat i mislim to je možda benefit za Piroćance, jer malte ne, mi imamo sada solidan procenat anestezijologa koji je radio u COVID centrima u odnosu na ukupan broj. Mnogo veći nego drugi neki gradovi iz juga Srbije. Što se opreme tiče, pretpostavljam da znam šta je dr. Milan mislio i mi ćemo se stvarno potruditi da nabavimo takve uređaje. Da ne bi sad nagađao, mislim da je misli na ovaj high flow. Da. Na to? Da. Tako da, ja nisam umeo da ga izgovorim. Da. Visoki protok. Tako da, to su nova neka sredstva koja služe da odgode i da ne dođe do intubacije i do klasične invazivne ventilacije pluća. I to bi stvarno koristilo i obstruktivnim pacijentima i u pogoršanju, i imamo mi i van COVID-a indikacije i potrudit ćemo se, znači, što je u našoj moći da takve aparate dobavimo do Pirota. Doktore Živiću, pa, vi ste duže ovde nego mama. Priče, da, mislim, pazite, kad dođe pacijent do nas, već dosta stepenice je došlo. Znači, mi smo zadnja linija, ono, jeli, njegovog života, u principu. Tako da, ako mene pitate šta u Pirotu i kako... Da, vas pitam. Najbolje je da ne dođe do nas. Najbolje. Ali vi ste rekli ono 60%, pa 30-40%. Tako, pre nas je jedno 5 stepenica koje treba savladati. Odnosno, gde nivo usluge mora biti adekvatno pružen. Dakle, ja se opet vraćam. Primarna zdravstvena zaštita, koja ne može da funkcioniše samo sa lekarom i sestrom i slušalicom. Rengen dijagnostika. Druga, važna stepenica. Treća, laboratorija koja sve to mora da prati, pulmolog, infektolog, a sve to opet mora da bude odrađeno u jako kratkom roku, u prostorima koji nisu intrabolnički. I to je priča, ništa više. To znači da treba postoji jedan veliki tim koji će imati čime da radi i da se bori za naše živote. Ja sam u prevodu... Apsolutno. To. Dakle, do nas pacijent mora da prođe sve ove stepenice, da bude potpuno obrađen, zaslužen da dođe do nas. I vremenski, u nekom razumnom vremenskom periodu, pri tome njegova šetnja od jednog do drugog ili trećeg lekara,
od jedne dijagnostike do druge dijagnostike, od laboratorije do jednog rengena, gore, mora da bude što manja i da bude strogo kontrolisana.